vidimo ko se javlja po povredi Poslovnika. Radi mikrofon ovaj. Jelena Žarić Kovačević, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući, ja sam se ponovo javila po povredi Poslovnika. Reklamiram član 107, govornik na sednici Narodne skupštine dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Grubo je povređeno dostojanstvo Narodne skupštine, ali je grubo povređeno i dostojanstvo svih građana Niša. Poštovani predsedavajući, ja ne znam da li ste vi čuli da je kolega Živković upravo izgovorio da je ponosan na svaku privatizaciju i na sve te poslove u kojima je učestvovao. To znači da je ponosan na gubitak svih radnih mesta za sve građane Niša. Budite sigurni da mu građani Niša to neće zaboraviti. A ja vas samo molim da primenjujete Poslovnik shodno članu 108 i 109. Zahvaljujem. Hvala. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne.